Dobar dan i dobrodošli. Snažan zemljotres jačine 6,4 i 6,5 stepeni po Richterovoj skali. Rano jutros zahvatio je okolinu Drača na dubini od 10 km i posledice su katastrofalne za sada. Izveštači javljaju, a zvanično su oglasili Ministarstvo odbrane Republike Albanije, četvoro ljudi je poginulo, više od 300 njih je povređeno, seizmolozi očekuju nove naknadne potrese. Epicentar prvog snažnog zemljotresa bio je blizu albanskog grada Drača na dubini od oko, sada piše, 20 km i dogodio se oko 4 sata ujutro, tačnije u 3 sata i 54 minuta. Usledio je niz naknadnih potresa jačine oko 5 stepeni po Richteru, a u 7 sati i 10 minuta još jedan snažan zemljotres 6,5 stepeni po Richteru. Seizmolozi najavljuju nove potrese. Do sada je poznato da je najmanje četvoro ljudi nastradalo, oko 300 je povređeno. Brojke, nažalost, nisu konačne jer su se srušile stambene zgrade i akcija spasavanja zatrpanih ljudi je u toku. Najpogođeniji su grad Drač, a upravo u Drač je stigao Edi Rama, albanski premijer. Rupe na zgradama, zatrpana deca, apokaliptična slika iz Albanije. Zemljotres se osetio na čitavom Balkanu. Kako javljaju građani, ostali su ga između ostalog i u Nišu, i u Beogradu, Subotici, Sarajevu, naravno Bugarskoj, Severnoj Makedoniji, Sloveniji. Sve nove vesti saopštavat ćemo istog časa. U nastavku programa govorimo o jednoj humanitarnoj akciji. Ajmo da pomognemo našoj sugrađanki Tajči. Budi human, biti human, biti čovek, naziv akcije Korak napred za Tajči, humanitarni koncert Renato Henca, to je sada u četvrtak u Domu vojske sa početkom u 19 sati. Organizator ove humanitarne akcije, humanitarnog koncerta je Udruženje žena Kruna, pokrovitelj je Gradska opština Crveni krst, a pripomogla je Skupština grada Niša da se sve to organizuje. Danijela Petković iz Udruženja Kruna, predsednica je moja gošća. Danijela, dobro jutro. Dobar dan, dobro nam došli. Dobro jutro. Da pomognemo našoj sugrađanki koja je inače aktivna na društvenim mrežama, koja je i sama učestvovala u brojnim humanitarnim akcijama, je li tako? Tako. Pozdrav za nju. Da, pozdrav. Naša ideja je bila da i ona bude gošća, ali nažalost zbog zdravstvenog stanja nije mogla da bude ovog prepodneva sa nama. Mi je pozdravljamo, Tajči, uz tebe smo. Svi Udruženje žena Kruna, evo i TV Zona i svi humani ljudi koji su nam se priključili, za koje se nadam da će nam se priključiti do koncerta i na samom koncertu kako bismo obezbedili ta neophodna medicinska pomagala koja su sada njoj baš neophodna. Da kažem par reči o toj mladoj ženi koja je, eto, i administrator ove stranice Dar od srca, koja je veliki humanista, iz fotelji, iz kreveta pomaže i deci i socijalno ugroženima. Pomaže tako što pravi tu sponu između ljudi koji su u mogućnosti da nešto pomognu i onih kojima je pomoć neophodna. Međutim, ona sama od svoje 21. godine boluje od najtežeg oblika, sada već najtežeg oblika, to je išlo malo po malo i za 20 godina došlo je da to bude najteži oblik reumatidnog artritisa. Obolela je u 21. godini, sada u 42. već je došlo dotle da su joj neophodna elektromotorna invalidska kolica i antidekubitni dušek sa kompresorom. Kada se to kaže, zna se već kakvo je stanje i zna se dokle je to došlo. Međutim, ona je zaista snagom volje se nosi sa tom bolešću i zaista je mlada, zaslužuje da joj se pomogne. I takođe, jako, jako društveno aktivna i tako, kao što smo malo pre Danijela rekli, učestvovala i ona sama u brojnim humanitarnim akcijama. Tako, i sada treba pomoći njoj. A možemo u četvrtak u 7 da dođemo do Doma vojske. Kako ide pomoć? Biće kutija karte, kupovina karte, kako se... Da, kupovina karta je na blagajni Doma vojske i u kafe u tramvaj, njima se isto zahvaljujemo. Cena ulaznice?
jedna kutija cigareta, 250 dinara. 250 dinara. Išli smo simbolično, svako od nas može da se odrekne jedne kutije cigareta ili su to dve kafe u kafiću, a to naše malo njoj znači puno. Dakle, to je četvrtak, 7 sati, a ukoliko neko želi eventualno dodatno da pomogne, svakako da se javi Udruženje Kruna ili na Facebook stranici da priteknu pomoć. Drago mi je da je opština Crveni krst organizaciono pritekla u pomoć i da je pokrovitelj. Tako je, ona je i sa teritorije opštine Crveni krst. Ja im se zahvaljujem, zaista su sve preuzeli u granicama svojih mogućnosti. Pomogla nam je opština Medijana, obezbedili su ozvučenje za Renata, vi znate da to mora da bude profesionalno ozvučenje. Imamo i, naravno, Vojsci Srbije. Oni su nam dali bez novčane nadoknade salu u Domu vojske. Eto, kafe Tramvaj nam prodaje karte. Imamo još humanih ljudi koji su najavili pomoć. Naravno, mi ćemo se ovako javno zahvaliti svima koji... Ja koristim priliku, znam da su sportisti, humani ljudi, plemeniti, sve sportske, i plivački klub, i sportske klubove, i karate klub. Pa i udruženje da pozovemo. I sva udruženja. Građanska. Građanska. Budite humani, odreknite se po jedne kutije cigareta da ove ženi obezbedimo, jer zaista kolica uopšte nisu jeftina. Koliko košta ta kolica, Danijela? Smo vodili? Oko 2.500 eura. Od 2.000 do 2.500, zavisi od proizvođača. Tu smo sada, tražimo ponude. A antidekubitni dušek? To ne znam, mislim da... Da, ali ajde kolica, ona su nekako... Da je negde oko 200 eura taj sa kompresorom. Pa ukoliko bude pun dom vojske, a ima sigurno 800-900 mesta... Da, 800-810 karata. 800 mesta, kada bi prodali te karte... Kada bi prodali karte, ja... Mislim da bi se to skupilo. Naravno, i ovako poziv svim humanim ljudima, svi koji osjećaju potrebu i koji imaju tu humanost u sebi, da se jave i na bilo koji način, novčano ili kako god, pomognu da obezbedimo ova medicinska pomagala. Da, pa eto, računamo i na preduzeća, organizacije, udruženja. Ne znam, veliki je posao za organizatora i obići sve njih i predočiti im sve to. Evo, koristim i ovu priliku da javno kao televizije podržimo ovaj humanitarni koncert i pomoć za... Naravno, u toku našeg 17-godišnjeg rada Udruženje Kruna, 50% naših aktivnosti je humanitarni rad. Znači, mi se uključujemo svuda gde su i male akcije, počev od paketića za decu siromašnih porodica, razne akcije u odeći, hrani, ovako kada je zdravlje u pitanju, to je na prvom mestu, naravno. Kruna se trudi. Evo, sa zadovoljstvom smo ovog puta došli na ideju da ovoj ženi pomognemo. Ona je naš dugogodišnji saradnik, taj čiji je i počasni član Krune, tako da zaista želim da ova akcija uspe. Nama je to dužnost, mi to radimo iz srca. Tako da, evo, zaista još jednom poziv. Pozivam žene, preduzetnice u Nišu, Udruženje poslovnih žena. Znam da su žene, majke, veliki humanisti. Imam saradnju sa njima. Moj telefon ima, bit će objavljen i svuda, znači ili na Facebook stranici Udruženje Kruna, pri mom ličnom profilu, ili kod Tajči u inbox, javite se. Znači, kupovina jedne karte od 250 dinara je zaista malo, a njoj znači mnogo. Hvala, Danijela. Valjda ćemo uspjeti u toj akciji. Ja se iskreno nadam. Nišlije znaju da odgovore na ovakve pozove i ja nemam nikakvu sumnju da ćemo kupiti tako lice. Tako je. Ja znam, u Nišu su zaista ljudi humani, odazivaju se akcijama. Nije prvi put, odazivali su se uvek. Još jednom, znači, svim udruženjima
poziv sportskim klubovima i tako. Javite se, ima humanitarnih ljudi, dobit ćemo ovu borbu i kupit ćemo tako lica i dušek, a eto, imat ćemo bar još jedan produžetak nekako da joj se olakša život, jer ipak je mlada, treba da živi još dugo. I ja se zahvalim još jednom i Renatu Hencu, je li tako? Renato Henc, svaka čast, čovjek je dobrotvor. Prvi slobodan termin koji mu je bio bez i jedne reči je prihvatio da održi taj humanitarni koncert. Ja mu se zaista zahvaljujem. Eto, pokazao je koliki je humanista i koliko je veliki čovjek. Hvala Danijela, sad malo čujemo i Renatu Henca. Tačno je 9:30. Danas je slava. Danas je Sveti Jovan Zlatousti, slave socijaliste i brojni domaćini si koji slave, neka im je srećna slava. Sveti Jovan Zlatousti dobio je nadimak Zlatousti po besedama koje je pisao i koje je kazivao. Inače, smatra se najvećim, jednim od najvećih naučnika među hrišćanima, autor je knjige o sveštenstvu. Sveti Jovan Zlatousti je veliki podvižnik i reformator. Također stoji, bio je inače i patrijarh grada Konstantinopolja, Carigrada u vreme kada je bio sedište Istočnog rimskog carstva, bio je jedan od crkvenih naučnika, poznat kao veliki borac protiv jeresa. Postoje i običaj vezani za današnji dan upravo po tome što je bio naučnik i besednik, da nije loše danas uzeti u ruke neku knjigu ili nešto lepo pročitati da bi znanje stizalo tokom čitavog života. Dakle, nešto što volimo da čitamo, da uzmemo, nekome to navik i svaki dan čita, a neko ko nema tu naviku, običaj kažu dobro je bilo da barem na Svetog Jovana Zlatoustog nešto pročita. Također, kaže narodno verovanje da je Sveti Jovan Zlatousti voleo da se na njegov dan ne radi, pa u neka davna vremena žene nisu uzimale u ruke vunicu, igle i konac da ih ne bi bolele ruke. Tako se nekad verovao, a danas je drugačije, ali ostali su ti nekako lepi naši običaji zabeleženi. Također, danas su i božićne poklade, preteča 40-dnevnog božićnog posta, baš kao i za masne poklade, nekada je bio običaj za božićne poklade da se deca maskiraju, da se farbaju bojama, da budu vesela, da idu od kuće do kuće i da u tom veselom raspoloženju provedu današnji dan, a uveče svi za isti sto, porodično druženje, obavezna masna mrsna trpeza jer sutra kreće post i u dobrom raspoloženju obično se provodilo, pa kao kada su svi ti veliki praznici, a što se običaje tiče, kažu na današnji dan u davna vremena, kaže, ljuska od jajeta bacala se u vatru, a tabani su se trljali belim lukom i pevalo se, kaže, veštica kao konac, u mene zubi kao kolac, to su deca ponavljala. Također ima simbolike i u onom oblačenju, u tom maskiranju. Nekada se verovalo da zle sile i sve to što spada u tu kategoriju, posebno udaraju na bele poklade i oni su ih simbolično terali, jel da, tim modernim jezikom rečeno performansom, odnosno tim tom maskaradom i maskembalom. Slični su običaji kao za masne poklade, ali su se masne poklade nekako više primile kod nas, tako da je to taj običaj nastavio da živi. A od sutra, kažemo, kreće veliki, ne veliki, božićni 40-dnevni post. Najnovije vesti stižu iz Albanije. Nažalost, crne slutnje su se obistinile. Poslednja informacija je bila 4 mrtvih. Sada najmanje 6 osoba je poginulo u snažnom zemljotresu koji je jutros pogodio Albaniju. Albanski premijer Edi Rama stigao je u Drač koji je najviše pogođen snažnim zemljotresom. Najmanje 300 ljudi je povređeno. Dva tela izvučena su iz srušene zgrade u Draču gde je do sad zabeleženo ukupno 3 poginulih, 2 tela su pronađene u mestu Tumana, a jedno u Kurbinu. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je više od 300 osoba povređeno, kao i da nove povređene osobe stižu. Epicentar 2 zemljotresa nimalo slaba, dakle 6,4 i 6,5 stepeni po Richterovoj skali desili su se nedaleko od Drača.
Ambasador Srbije u Albaniji Miroljub Zareć izjavio jutros da u zemljotresu u Albaniji među povređenima i poginulima nema državljana Srbije. Prema informacijama dobijenih albanskih državnih organa, među stradalima nema stranih državljana, rekao je Zareć za Radio Televiziju Srbije. On je naveo da je trenutno u toj zemlji oko 100 privrednika iz Srbije koji su smešteni u najvišem hotelu u Tirani, ali da među njima nema povređenih. Situacija je jako komplikovana, akcija spasavanja je u toku i strahuje se da broj žrtava nije konačan. Zemljotres se naravno osetio na čitavom Balkanu, a bit će onog pravog muzičkog zemljotresa na nekadašnji dan Republike 29. novembra u Domu vojske. Gostuje nam trenutno Zvezda u usponu, mada ne bi mogla se kaže Zvezda, ali je iz godine u godini popularniji. Iza njega je 10 godina umetničkog rada, ali sve slušaniji na radio stanicama i sve popularniji, jako originalan i neobičan i zanimljiv. Biće to jedan od najboljih koncerata u ovoj godini. Svi očekuju s obzirom na to da je turneja u toku i da možemo da vidimo videosnimke i zapise iz svih mesta gde gostuje Marko Luis sa bendom, a u baru pozvao je Nišlije direktno sa scene da se pridruže velikom koncertu u Domu vojske sada, 29. novembra. Evo njegove najave. Niš, alo Niš, alo Niš, vidimo se, 29. doma, vojske! Kakav čovek, kakav čovek, što bi se reklo, Vecko ludilo. Veroljub Vecko Radojković, moj gost, promoter koncerta, vala, ima šta da se promoviše. Ono što je interesantno, do pre nekoliko godina znali smo za Marka Luisa, međutim, sada nema dana da barem po dve, tri stvari na radio stanicama ne čujem, a ja onako kao volim da slušam radio, pa ga slušam i ne znaš ko je bolje. Juče smo slušali na, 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 nije loše da nas prati, ali tu je upravo i ovaj hit, ni na, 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 da. Ali zaista originalna, zanimljiva i onako živa muzika pokreće. Pa jeste, ima oni balade, ali to baš sluče na solo, ono, u osnovi, pa su, ne znam, posle drugog albuma Euridika krenuli da ga nekako krste kritičari kao Balkan Soul. Zato što ima te elemente balkanske muzike, ima i trubače, ima, i mislim, Iver ne pada daleko od klade, jel, kako se kaže. Sin pokojnog Ljubiše Stojanovića Luisa, zaista jedinstvenog muzičara na prostorima ex-Jugoslavije. Rodom iz ovih krajeva, Leskovac, Niš, Svrljig, tu je poreklo. Porodice Stojanović i evo njegov sin Marko Luis. Nekada košarkaš profesionalni u Nemačkoj, možda to neko ne zna, ali ipak je prevagnula ljubav ka muzici i krenuje da svira, da komponuje i sa grupom Marakuja onako. Prvo krenuo u klubske svirke, obrede, ali našao je neki svoj stil i izraz. Evo, tri albuma iza sebe, turneja aktuelna, Beskraj tur po poslednjem albumu, Beskraj tur Bar Cafe. Evo, vidu smo malo atmosferu sa tonske probe u baru, gde je lepo i originalno pozvao naše Nišlije i ljude iz okolnih gradova. Ne se misli ovo sa koncert, ovo je ipak sa tonske probe. Ne, ne, tonska proba je u pitanju. Tonska proba? Da, da. Mnogo je bilo veren koncert. Da, da, to bi već. Ali je lepo što su to Sabine uradili. Prosto, onako najavu. Mi, naravno, imamo posebnu TV reklamu u kampanji, plakate, transparente i te stvari. Znam da podigne atmosferu. Ja sam gledao snimke koje si nastalo. To je neverovatno. Kako? I ovaj ritam pokreće. Spontan je, jako je talentovan kao muzičar. Znači, pored toga što svira klavijature, udaraljke, bubnjeve, više instrumenta, multi-instrumentalista, on je pre svega jak autor. Ima svoj autorski pečat u svojim pesmama, ne kopira nikoga, ni svog oca Luisa, ni neke treće tamo. Kombinuje soul, funk, balkanske ritmove i prosto diže ljude na noge. Diže ljude na noge, sjajna atmosfera na njegovim koncertima. Prošle godine u Banovini, u septembru mesecu, znači prošlo je 14 meseci od prethodnog koncerta u Nišu, bilo je skoro prepuna Banovina, bilo je dosta ljudi i bila je divna atmosfera. To je bio stajaći koncert. Sad imamo sljedeću varijantu, ali niko nikom neće da brani da ustane i igra. Prosto, Dom vojske, šta ima veze, na bržim pesmama, veselje, ono.
I ne znam, ja očekujem zaista jednu sjajnu svirku. Oni su, dakle, dva koncerta rasprodali u Banja Luci nedavno, 15. i 16. Zatim su išli do Bara, idu za Skoplje u četvrtak, u petak su u Nišu i nastavljaju turneju u beskraj zato što su već zakazali Zagreb, Ljubljanu, Beograd i ostale gradove. Ali umeđu vremenu, pominješ to iz 14 meseci, umeđu vremenu puno toga se promenilo i radio stanice stavile su Marka Luisa na svoje playliste, tako da tu ide. Na sreću, da, i muzički urednici su prepoznali kvalitet Marka Luisa i autentičnost i eto, sve više se vrti na radiju, Bogu hvala, i sve više ga ima na televizijama, ne samo kad se on pojavi da gostuje ili nego prosto vrte se njegovi spotovi ili koncertni snimci. Jako dobar bend ima, uigran. To jeste zvuči. Uigran bend, zvuče vrlo, vrlo kompaktno, njih je 9 ili 10 na bini, a verovatno će biti i gosti iznenađenja neki. Desetak muzičara na sceni. Da, 9 ili 10 zajedno sa njim. Pa to su zbog brass sekcije, znate, i duvači i kompletno ono, dve gitare i klavijature i ostalo. Znači, šta hoću kažem, bit će možda i gosti neki specijalni na koncertu u Nišu u petak uveče. Ja mnogo volim kad ti dođeš ovako i najavljaš koncerte, a sad mi je posebno drago što možemo da kažemo da i često onako kada gostiš i kada je to neki rock and roll sastav, pa ja sugerišem, pa kažem, bilo bi dobro da se jave oni koji vole rock muziku, koji vole, a sada mogu da kažem, ljudi, nećemo nikakva pitanja postavimo, ovo je muzika za sve. Da, za sve generacije. I to je prosto, ovo je muzika za sve. Prema tome, nema više pitanja, nema selekcije, dakle, svako je dobro došao, jer taj ritem i to što radi Marko Luis ne može nekom se nikom... Stvar ukusa nekom se i ne dopada, ali molim lepo, on pokazao je da ima kritičnu masu ljudi ovde u Nišu, znači do 1000 ljudi na koncertu, mislim, to ne može svako. Budimo realni. Mislim da je to početak. Sa kupljenom kartom. Znači, nismo na trgu, nije Nova godina, ne slavi se grad, nije festival neki, nego se ovde kupuje ulaznica. A, još jedna stvar... I sad su jeftinije karte, bit će skuplje na dan koncerta. O to ćemo posle da pričamo, ali svakako da je ovo početak, jer kako ide njegova karijera, čini mi se da će Švedsku za par godina da promoviš Škalov čajir. Pa ja bih letnju pozornicu pre toga. To je neka sredina, 2,5 soma ljudi, ono što se kaže, znate, ta sredina između, ne znam, Banovine, Doma vojske i Hale Čajer, ja jako volim na letnjoj pozornici. Se možeš pišu imena na karti? Neće bude problema na... Nema problema, pozadi napišite. Pozadi, okej. Već imamo nekoga na vezi, meni je drago. 2 puta 2 delimo u paru. Koliko? A 2 puta? 2 puta 2. Pošto se sedi, znaš, mislim, jedna osoba uzima 2 karte i povede nekoga. Eto. Da čujemo vaše ime i prezime. Dan, ovde Danijela Lazarević. Danijela, znate ko je Marko Luis? Znam, znam. Jel volite njegovu muziku? Pa volim, volim. Koga vodite? Pa supruga. E pa da nam se lepo provedete. Biće sjajno, zaista, kako to Marko Luis. Umeđu vremenu možete da na YouTube-u pogledate njegove snimke, na njegovom kanalu imate i unplugged verzije i te segmente sa koncerata, pa onako naučite pesme da ni na na, a i druge pesme avanturiste, pevate ovako. Avanturiste, odranije i svašta nešto. E, znači imamo još 2 karte. Kad je noć je, recimo, super stvar. Kako kad je noć? Da, sa prošlog albuma. Još, da, 2 ulaznice za 1 osobu. Pa tako nekad ljudi dođu u paru. Prosto ne moraju da budu muž i žena, momak i devojka. Može momak i momak, devojka i devojka. Te su nove tendencije, nove tendencije, vecko, moramo se uklapamo. Apsolutno, može baka i unuk, eto, na primjer, teska i teča, ti fazoni. I meni je zaista drago što najavljamo koncert gde ne postoje, ali kažemo, godine kao ograničenje. Ja sam to primetio prošli put. Bilo je klinaca, bilo je mladih ljudi dosta, a bilo je muzičara koji svirali sa Luisom. Što znači, ti muzičari danas imaju 60-70 godina. Da. Mislim, recimo, braća Stanković iz Daltona, pošto je on svirao sa grupom Daltoni, pa su osnovali dan na dan, početkom 70-ih, Luis je pevao i svirao klavijature i udarajke u tom bendu, da, sa našim braćom Žarkom i Vodanom Stankovićem i tako dalje. On je jedan deo karijere proveo u Nišu. Svirao i on igranke krajem 60-ih. Ma nije da priča. Da, hola, dokle ti sve to znaš, Brezecko? Kako ti? Pa ja sam, eto, sticam okolnosti preko 30 godina novinar koji se bavi muzikom. Isključivo rock muzikom, bluzom, džezom i sličnim urbanim pravcima. Ajmo da čujemo ko ide na koncert. Marka Luisa, petak, 20 sati, Dom vojske. Da čujem vaše ime i prezime. Danijela Marković je na telefonu. Šta će Danijela da nam kaže? Samo da pozdravim gosta i vas, Žiko.
Hvala. Da pohvalim styling vaš danas. A da, to je nešto novo. I kad smo kod stylinga, Fashion Corners, Dušanova ulica, hvala što ste primetili. Gazda Fashion Cornersa bit će zadovoljan. Od kružnog toka u Dušanovoj ulici krenemo prema Crvenom pevcu sa desne strane, gde je onaj stambeni kompleks, gde je banka, gde je osiguravajuća kuća. Odmah na početku nalazi se Fashion Corners. Zaista imaju sjajnu garderobu i za mladiće u najboljim godinama, i za 20-30 godina mlađe, i za devojke i žene. A ja ću Vecko da preporučim, kao i juče, Vjetnamke za 5000 dinara odlične su. Samo? To je samo, moj styling. Da, ja odlično, ali pre ono, svega, da, baš. Army fazon. Army fazon, da, odlično, meni se to čini, super cena i super je, ali ima košulja i garderobe, i džemperiće, i bluzica, bombona. Prošetat ću još danas. Hvala. E, tako. E, dobro, vraćamo se na koncert Marka i Luisa. E, samo mi nešto nije jasno, izvini, digresija mala. Dobro. Evo, baš sam juče razmišljao, kad sam čuo reklamu, i peta arena Zdravka Čolića. Meni to zvuči neverovatno. Ej, svi znamo, jeste popular, jeste balkanska, jeste arena. Ali peta arena da se puni. To je 80.000 ljudi. Ukupno. Pa to je Marakana. Nije on džaba jedini taj koji je punio Marakanu. Znate, on je ipak najveća zvezda sa ovih prostora. To nije normalno. Pet arena. Svata čast. Mislim, čovjek i u godinama dobro se drži, dobro peva, dobro izgleda. Vole ga i deca, i tetkice, i bakice, i sve to u redu. A kako možda objasnimo tu popularnost koja ne prolazi? Ej, popularnost koja ne prolazi. Pa, znate šta, za jednu uspešnu muzičku karijeru treba mnogo da se spoje kocke. Mnogo. I da se ima sreće, ne samo talenat, znanje, umeće. Nije samo ono što ti priroda da ili ideš u neku školu da si muzički potkovan. Mnogo, mnogo treba i sreće, i dobri menadžeri, i korektan odnos u poslu, muzička industrija. A onda kad se postane neko i nešto, onda treba ići po meni uzlaznom putanjom, a ne skrenuti ovako ili onako. Tako da, za Čolu ja zaista ne bih mnogo komentarija, su samo kapa dole. Kapa, ja stvarno. Respekt. Ja sam juče, ne mogu da veram. Prva, druga, ajde. Kad sam čuo peta arena, rekao, mora sutra Vecka, pitam, da li ima neko objašnjenje za taj fenomen? Meni je to normalno. Mislim, super. Da, ali nikad se ne zna. Kako će biti sa Markom Luisom? Možda i Marko Luis bude nekom prilikom dva koncerta. Za sad je dobro interesovanje. Mi smo prodali, ne znam, 2/3 sale, ostalo još 250 karata, mislim, u prodaji. Ja bih samo da kažem ljudima... Ne se kupuju karte, sad je promo cena. Da, još 3 dana. Do četvrtka uveče je cena 1000 dinara za parter, 800 za balkon. U petak ujutru, već na dan koncerta, se menja cena i bit će 1000 dinara balkon i 1200 parter. Tako da ljudi mogu da uštede, recimo, na dve karte 400 dinara ukoliko reaguju danas, sutra. To je realno. I u četvrtak će biti ta cena. U petak ujutru se diže cena ulaznica, prodane mesta su biletarnice Doma vojske. Tamo su ostala još solidna mesta, moram da primetim. Juče sam išao. E, to je najlakše. Solidna mesta ima još uvek tamo. Istina, druga polovina partera i balkon. A najbolji redovi su otišli odavno. Znači, i Gigstix knjižare. Znači, knjižare Vulkan. Vulkan knjižare su u tržnom centru Forum. Dobro. Bivša robna kuća Pionir, za starije, jel' tako? U Obrenovićevoj. I druga knjižara Vulkan je u tržnom centru Roda. Bivši Merkator, pardon. Da. I tu su isto karte regularne, po istoj ceni. Ako je neko u Duvaništu ili na bulevaru, lakše mu da odu do Rode. Tako, ne mora do centra. A Forum i Dom vojske znamo gde su. Tako da, prosto, ja predlažem ljudima da ne čekaju baš zadnji dan. Ne samo zato što će ulaznica biti skuplja, nego i mi moramo malo da ostavimo sa strane, jer se već javljaju ljudi iz Prokuplja, Sokobanje, Aleksinca, Pirota. Znači, imamo i rezervacije. Moramo da ostavimo nešto karata za te ljude oko Niša. I prosto želim svima da se lepo provedu u petak uveče. Dakle, 10 muzičara na sceni, mogući gosti iznenađenja. I nećemo kažemo kako bi to iznenađenje bilo. Da li će Seka njegova da se pojavi? Koji je izašao skoro album, Maja Luis. 17. oktobra je izašao njen album.
pa i on komponovao za nju pomalo. Da li će seka, da li će neki tek, teta, teča, ne znam. Ne znamo. Marko je sarađivao s mnogim poznatim muzičarima. Ovo da, a mora... Od Vlatka Stefanovskog do Bože Vreća, do ovaj, gomile njih, znaš, bendova. E, ali nisi pomenuo Helen Neyse. E, da, sa Helen Neyse. E, a to što su zajedno napravili, a nije jedna, nego nekoliko stvari, je zaista... Odličan bend. To malo ljudi zna za njih ovde. Druga stvar, što je originalna muzika, neobična, ponovo fuzija više muzičkih pravaca. Ja se primio na vrlo tu moderno, muziku. Moderno. Vrlo moderno. E, pozivamo još jednom, dakle, još malo karata, recimo, jedna trećina je ostala, je li tako? Pa dobro, jedna trećina, za sad ima, ali možda bude u petak panika, zato da. Bolje kupite ranije. To je moj dobro, predlog. Dobro, čuli smo već, Knjižare Vulkan, to je Poslovni centar Forum, i Merkator, odnosno Roda, i Biletarnica Doma Vojske. A sada, Vecko, slušamo pesmu Biraj riječi. Dakle, Helen Neyse i Marko Luis, odlična stvar. Da, bome, ima i poruku jednu ekološku, totalno. A, znaš za to? Da, ima mnogo zanimljiv spot. A što mi se Kabadahiju ćemo sutra da pustimo. Znaš za taj hit? Ma kako da ne? Nema šta problema. Šta ti ne znaš od muzike? Pa ne znam ono, turbo folk pojmena i tako to. Ne može čovjek sve da zna i ne treba da zna sve. Šta biraš između... Moj mozak nije kompjuter, da što razumemo. Kaže jedan muzičar, naš kaže, nekad beše bubanj i bas, sada beše bit. Pa neka bude. E, to je to, novo vreme. Ali ovo je nešto odlično. Uživam u muzici Marka Luisa. To je kraj. Prijetan dan.